I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Igibro, naše novo druženje. Kao što vidite, Car for Sale Simulator nastavlja svoju priču i nadamo se da će biti tu jakih stvari danas. Naravno, s obzirom da smo odradili svašta nešto, vrijeme možda da se malo i proširi ovaj naš ofis. Tako da, danas 200.000! Ulaganje ide u proširenje ofisa, ofis level 2, sada imamo priču i ofis je proširen. E, vidite koliko sad prostora ima za auta, znači nema više sirotinski nego samo jako. 200.000 potrošeno za ofis, imamo Mustanga koji je tu, kao što vidite, već pripremljen za tablice i za prodaju i idemo dalje u nabavku automobila, naravno. Šta sam htio da kažem, što se tiče imena, na primjer, dosta je teško da zapamtim ja koje sam, šta sam kucao, nisam to pisao pa da provjeravam stvarno, tako da neko ime ako ponovim ono kako idem po komentarima, rekao sam da ne ponavljate vi u komentarima imena ako sam već neko ime dao, da ne bih ja tako ponavljao kad gledam taj novi video i komentare. Ali, teško mi je da znam šta je tačno bilo sve od imena, kako idu epizode, imena se ubacuju, tako mi je baš teško da zapamtim tačno koje ime je bilo, koje nije, tako da ono, ubacivat ćemo na random, kao i do sada, pa koliko bude i kako bude, šta da se radi. Tako da, ono, zamislite da neko ni to ne radi i neko ni to neće da ispoštuje fanove, tako da, koliko god imena da bude, koliko god da uspijem da uhvatim za ovaj serijal, i to je nešto, barem sam ispoštovao dobar dio vas. Tako da ono, nije lako sve pokriti i pohvatati, tako da eto. Evo, jedan Kristijan ide, ajde da može da stane, evo. Ovo ime nije bilo sigurno, to se sjećam. Ajde, man ću sa ovom mašinom poći da prespavam. Idemo da odradimo spavanje. Platili smo račune, ponedeljak je, bar o tome ne moram da mislim. Bacio sam neki dobar drift, napravio sam neki drift rekord. I pošto mi je ovdje najbliže da ne tražim sad stvarno kuću još, a mrak je, idemo u kontejner da prespavamo. Inače, roknite like, sabajte se na kanal, ostavite komentar ko to nije uradio, idemo sa lajkovima. Danas da probamo još jači da budemo od svih epizoda do sad, tako da eto, ko nije neka podrži brata tim lajkom. I da vidimo da li se može napraviti nešto još ozbiljnije, još jače sa lajkovima i komentarima. Naravno, što se tiče imena, morate biti strpljivi ako baš hoćete da se vaše ime nađe na nekoj od tablica i od auta. Tako da, eto, budite strpljivi i polako. Doći ćete na red, dugi serijal, uživajte, gledajte, opustite se. I to je to, šta da vam kažem. Zamislite uvijek da neko ni to ne radi za svoje fanove i zamislite da gledate klip kod nekog youtubera koji ništa ne radi za fanove. Imate i koliko hoćete takvih. Tako da vam je sve ovo što se ja trudim i pokušavam da vas ispoštujem nešto što ne radi skoro niko, realno. Niko ne želi sebi da pravi probleme i neku situaciju gdje mora nečim da se bavi što mu ne odgovara. Tako da ono, u suštini, meni odgovara da nešto probam, ali hoću da se to ispoštuje. Ako već ja poštujem vas, ispoštujte vi mene. Nije lako napraviti odjednom za svakoga tablicu. Sad neko će se naći odmah dolje, što nisi moje, što nisi moje. Ne može da stane sve. Koliko stane, to je, šta da se radi. Aha, aha. Vidi ovo, brate. 83.000 ovo čudo. Ali nisam do sad nikada ovo kupovao uopšte. Uzet ću ga da čisto vidim kako će se prodati. Dobro, ajde, daću ti 76, jel može tako, a?
Hvala. Ovo auto ćemo odmah da preselimo na repair. Sviđa mi se ova Lada. Pošto bi Lada, brate. 11.000. Ja ti dam 8.000 i ti meni daš Ladu. Može to tako. Ja ti dam 8.500 i ti mi daš Ladu. Ja ti dam 9.100 i ti mi daš Ladu. A jesi ti neki težak čovjek, brate? Daj da je provjerimo malo. Dobro. Aj, kupit ću ti to. Djeluje kao da je okej. Šta tu može još da se pazari, a da bude neka dobra cifra? Boga mi slabo šta. Ovamo to fasi neke gluposti, jedino ovaj Audi ako ima neku cijenu solidnu kod ove babe, ovaj TT pošto je bolja, bolje godište. Baba, 32.000 i ono, srećna si, ideš kući, gledaš tursku seriju. Hvala babo. Dobro, uskočili smo unutra. Idemo i Audi da prebacimo tamo. Reklo bi se da nema oštećenja, djeluje fino. Počeli smo kupovine na veliko, tako da ono ide kao što vidite dosta dobro. Ajmo i ovdje malo. Da vidimo. Tarik. Više je baš dosta komentarisao s imenom Tarik, mislim da nisam već to opisao, ne sjećam se. Evo jedan Tarik neka bude. Pa ćemo da vidimo dalje. Bolje da sam ih možda pisao, tako bi lakše znao. Kad pogledam, a ko će sve to da pohvata, joj ljudi. Dosta je teško, tako da ono koliko bude stalo, a staće dosta za vrijeme serijala, to je to, bit će dovoljno. Evo ga, jedan auto. Pobrisat ćemo sve fotkice prošle ture. Tako je. Imamo jedan skill point. Dobro, sad je manje damage ako ovo uzmem. A ako wash machine speed unlockujem ja wash machine speed, jer tako ću dobiti. Already have. Pa jesam unlockovo sad to, jesam, nisam, šta? Jesam. Imam još jedan skill point. Ovo ne mogu, trebaju dva za ovo. Dobro. Okej. Okay. Ovo pere baš ono ludački, doslovno provozaš krug i gotovo oprosi auto. Ovo je Audi vječito s istim problemom, ne možeš da mu opereš uopšte sve. Uopšte mi nije jasno gdje mu je taj spoj, ali nema veze, boli me briga. Marketplace
je otvoren, dobro to znam, da vidimo imali šta damage na ova dva ovdje. Imamo 1.341.000, pao je jedan upgrade, lada ne bi trebalo ni da ima damage-a, a boga mi ni ovaj. Ovaj ima malo, dobro, njega malo nek oprave. Lada je potpuno okej, ona je doslovno već spremna za tablice i za prodaju. Tako ćemo samo tablice, svijetla na ladu i ide na prodaju ovako crna. Sa sve ovim točkovima ogromnim, nenormalnim. U kojoj je samo stavio ove točkove. Šta ako joj ja promijenim točkove, kako bi izgledalo. Na nju moraju biti ovi nenormalni. Ovo je strašno, majke. Potpuno nerealna priča, apsolutno. Sad ću ja nju da podignem. Će njoj to mnogo bolje da stoji. Tablica. Šta imamo? Tu, a da nije već bilo. Biće videa, ljudi, ne brinite se ništa. Ne sekirajte se. Hvala vam puno svima na podršci, gledam samo koliko je podrške u komentarima, znači ono ludilo. Tako da baš vam hvala puno. Mnogo velika podrška, ono doslovno dosta vas ni ne piše za tablice, već čisto dajete podršku, tako da je to isto jako meni mnogo važno. Jer ako ste tu samo zbog tablice da je napišemo, da nema smisla, ono pozdravit ću vas ja i u live-u danas, dođite u 7:30 da se družimo, tako da ono. Gledam baš imena, dosta sam već ono ispisao, doslovno. Baš je bilo ovaj solidno imena. Evo, Muhamede, znam da nije bilo. Znam da nije bilo ime. Nije, ja mislim, ni Aleksandar, ima imena koja nisu bila. Gledaj šta sam napravio od ove lade, koliko je ovo, šta je ovo sad, brate? Kako sam je odigao. Ovo je sad džip i po. Sine moj. Gledajte ovo, braću. Kakva tenkovača. Šta je ovo, sunce ti poljubim, kakav je ovo auto. Ovo je strašno. Ovo je jače od svakog džipa, šta je ovo? Bože sačuvaj, kolika je Supra naspram ove lade. Ovo je autobus trenutno, a ne lada. Majko rođena, šta se desilo s njom, povećala se. Ljudi, povećao sam ladu, ajmo svi like, ko misli da se lada povećala. Ko misli da se lada povećala, ona veća od autobusa, čovječ. Idemo lajkići, ajmo. Lajkićići. Ajde da i ovu mašinu, klasično američko auto je ovo, da i njega malo sredimo. Oni su obično kafeni, ali ostavit ćemo mu ovu njegovu bijelu lijepu boju, samo ćemo mu srediti malo ovdje neke sitnice. Naravno između ostalog tablice. Sjećam se da Aleksandar nije bilo, ali ne može ni da stane. Ali dobro, evo, stavit ćemo ovako. Nemam šanse da stane, tako da ono. Ali ono, za Aleksandra obično bude nadimak Saš. Pa možemo to staviti. Jer ne može da stane Aleksandar. Nažalost, ovaj neka duža imena neće moći da stane. Možemo samo nadimke. Kao što ja sebi mogu da stavim i kako se izove kana. Ova lada, ovo nije normalno, brate, ovo je strašno, prosto strašno, šta je ovo? Kolika je ovo grdosija?
Ako ga ovaj sad pere, brate mi. Au. Već je opro. Koliko je auto, brate mili. Ajde do tog marketplace-a da ponovo pođemo, tamo mi je ostao jedan auto. Da vidimo ima li šta još, šta smo još tu imali, da se pazari nešto još ako stignemo. Ta je ovo, eno, nestade mi sve. Ništa, to je to. To je to za ovaj dio priče. Ajmo mi da prespavamo ponovo. Priprema se baš velika prodaja i nadam se 2 miliona. A sada spavanje, naravno. Eto, tako da završimo spavanjac i onda pravac u akciju. Biće show. Nadam se stvarno da ću da uspijem da odradim što sam naumio. E sad, da li da idem na tu aukciju ili odem do kraja, vamo da vidim ima li šta po kraju. Aukcija je tek... U 3 sata do aukcije imam vremena, idem do kraja da se promuvam, da vidim ima li šta. Odradili smo dobar upgrade na čitavu priču, tako da smo tu ono, lagani skroz. Kažete da na aukciji ima nekih auta koje treba malo propratiti i potrudit ću se da ih nekako uhvatim. Rekli ste da ima na aukciji... GTR i svašta nešto, tako da ono, vidjet ćemo baš da li je to stvarno tako. E, šta si ti, bolan, očekivala veću ponudu? Evo ti 11.000 i dosta ti je, ajde. Ni to nešto da prihvatiš. Evo ti 12.000 i kraj, završeno sa mnom i tobom. Ljuta si. Ovo je najviše što ću ti ponuditi, ali života mi mogu. Tako je. Vidiš kako ne mora biti ljuta. Ajmo dalje da se promuvamo kroz naselje. Vidimo ima li još šta za nas. Za nas. Aaaa, vidi vamo, vidi kombija. Kombi do sad nisam kupovao, aj drugi ću put da ne zatrpavam previše sad sa krupnim autima. Bukvalno nema više ništa, bar ništa zanimljivo za mene. Ovo što sam do sad našao, to je to. I šta je ovdje? Mercedes, jeli? Jel ovo mečka? Mečka, 19. godište. Može, mečka, taman nešto da izvučem malo. Para, daću ti 85.000 za ovu mečku. Fina ti je to cifra, ajde, dobar si. Dobar si. Okej, okej, mečku smo kupili. Fino smo mi to zapazarili. Mislim da je dovoljno, ali ako budem mogao, kupit ću i ovu folciku. Pošto folcika te tu 27.000 22.000 i ja i ti da završimo posao. Se rukujemo. Hvala. Ne znam kako ću ih sada prebaciti. Aj ništa, ajde idem prvo da prebacim Mustanga.
Odlično. Mustangu smo već završili neke stvari, jedino što kao da mi je pozadi oštećen. Da li sam ja njega popravljao uopšte? Ne. Nemam pojma. Čekaj da imam, trebaju li ova dva da se popravljaju? Ovaj treba, ima 1200 na njega ulaganja, treba i ovaj. Ajde mi Mustanga vamo da parkiramo. Ne mogu, moram ga popraviti, branik mu je slupan, vidim. Baš se vidi onako. Ajde dok on ove završi. Ja ću trkom do naselja po folciku. Aukciju 3 neće još početi, ćemo na aukciju da probamo da navatamo. Da probamo da navatamo nekog od ovih što ste rekli auta. Koji su ubačeni. Evo nam je bubica tu. Op, op, poskočit ću. U šta ovo bi, kakva je ovo kolona? Kako skače buba, brajko moj. Evo je ovdje još jedna skakaonica. Evo je folcika. A ta žuta boja folcike, je li farbana ili je original? Dino Mehmeda Mujkić. E, evo taman u komentarima kao da sam ga prizvao, Dino. Hoće tablicu, evo Dino. Eto. I Voltika je spremna. Odlično. Opet ne mogu ovo od auta da pokupim dolje. Sad se pomjeram da bih mogao, a nikako da se pomjerim dovoljno. Aj, valjda je sad okej. Ma kakvi, ne možeš ovo da pokupiš. Uopšte da kolektaš trash, evo ga. To je to. Šta mi je ostalo, da li sam šta ono zaboravio? Dobro, ova dva znam da moram da izvučem. Ovdje treba sad biti umjetnik. Pa izaći s ovim BMW-om. Pored Mustanga. BMW spreman je za akciju, ajmo malo. Opa, svjetla. Ajde da vidimo šta imamo još. Može, ja mislim da nije bilo. Evo Danilo. Ajmo malo da preprskamo sada ovaj auto.
To je to. I ova mašina je čista. I spreman za prodaj. Dobro, ovdje imamo kao što vidite 4 auta, i vamo još jedno 5, i vamo Mustanga, i vamo Mercedesa. To je laganih 7 automobila, s obzirom da Supru još ne prodajem. Jer ne znam šta bih kupio za sebe drugo ako prodam Supru. A, prošla mi je aukcija, najgore je što sam ovaj... Vjerovatno za kasnije. Da. Jer je već 5 sati i daj Bože da je ostalo i jedno više auto na aukciji. Baš sam za kasnije. Ostalo je jedno, čini mi se, zadnje. Mislim da se još vodi aukcija oko njega. Da. Ajde vidimo šta je bilo na aukciji, jesmo li uopšte trebali na ovu da dolazimo. Nije, još zadnje nije ni izašlo. Prodao se Ferrari, šteta. Šteta, evo, učestvovaću, ali... Folcika na zadnjem. Prodao se Ferrari na prvom. Šteta. Ovo bi bila samo još jedna folcika za mene. Ali dobro, nije bilo barem ovo auto koje ste vi pričali. Nije bio ni GTR, ni ona novi, onaj, da li je Nissan ili šta je još bilo. Dva Nissana, nije. Toyota je neka bila i GTR, tako ste rekli. To su dva nova auta koja su dodate i pojavljaju se na aukcijama. I oni su rijetki. E sad nisam našao do sada, evo učestvovao sam na dosta aukcija, doćemo i na sljedeću. Do sada nisam našao nijedno od to dvoje. Znači bih kupio. Žao mi je, Ferrari je prodao za 347. To sam mogao da jurim, jer bih mogao tako da malo veće pare napravim sa njim, ali eto, šteta, šteta, šteta. Borba traje i ne prestaje, nećemo se predavati. To je to. Eto, kupio sam barem ovu folciku, šta da se radi. Bubu, kako god hoćete. Reklo bi se da nema damage-a uopšte, tako da može samo da dobije tablice i... da je preperemo. Možda svjetla neka. Samo što nije mrkli mrak pao, tako da ću možda jedva ugrabiti da ovo auto završim. A na tablicama, sad ćemo da vidimo. Đorđe, mislim da je bilo. A, Aydin čini mi se da nije. I idemo i ovaj auto da povezemo na prodaju. Još malo pa će novi dan, tači je mrak ponovo. To je to. Fino je jer smo proširili biznis, sad ovo baš lijepo izgleda. I jedva čekam da počnu ljudi da dolaze. Biće sigurno prezanimljivo. Odoh da bacim to spavanje na brzinu, pa ću tamo prošetati kroz komšiluk. Idem do kontejnera, tu mi je brže. Ako ne budem imao market i aukciju danas, morat ću nešto drugo da osmislim. Mislim da će biti dan bez jednog i drugog. Ne, imat će aukcija, odlično, super, i tu jedan. Imat će aukcija u jedan, doći ćemo na aukciju. Sad ćemo probati nešto da dovučemo tu iz kraja, neki auto, bilo koji. Uglavnom, ide to sve svojim tokom, evo, kupuju se polako kola. U kraju nikad nisam naletio na neki moćniji auto, na neki Lambo, Ferrari, nešto. Obično je to po marketu i u aukciji, tako da morat ćemo malo pričekati za neke stvari.
Ovome ću ponuditi 27.000 za ovog Mustanga. I evo, kupili smo ga. Nemam gdje da ga premjestim, tako da moram s njim. Samo ću tamo napraviti džir kroz kraj da vidim da li ima nešto da, da mi se sviđa još dodatno, da se možda vratim posle ako ima. A reklo bi se da nema. Šteta što nisu neku G klasu ubacili, to bi bilo baš onako ekstrica. Šta je ovo? Kobalt, jeli? Ovamo je Mercedes. Ovdje čini mi se da je kobalt ovo. Jest. Chevrolet Kobalt, isto auto koje je obilježilo i Most Wanted i svašta nešto, nema gdje ga nije bilo. Tu je neki kamper i ovaj Mercedes coupe koji treba malo da se sređuje. Ali jako lijep auto, inače u suštini, čak bi ga i sebi ostavio koliko mi se sviđa. Daću 70.000 za njega, malo je oštećen. Odeću, kupili smo ga bez obzira na oštećenja, bez obzira na sve. A oštećen jeste, to je evidentno i zato ga nećemo ni žaliti danas. Vratit ću se posle po Mustanga, nema šta. Šta je tu je. Opa! Opa! Tako je. Kako sam ga izđirao. Kako ću da ga lijepo prodam kad ga sredim, kažem, vozila ga baba do prodavnice. Baba ga vozila do prodavnice 2 puta u mjesec dana. Ali Marija, dobro, sve dobro, kida auto. Koliko je prešao, šta je prešao, prešao isto koliko će preći do godine. Koliko troši, šta troši, troši koliko naspeš, neće potrošiti ni kapi više nego što si nasao. Aj, brate moj. Tako ćemo da prodamo auto. I to je pravo dobro, kralju moj. Ajmo da vidimo tablice. Tabličice. Damir, e nije bilo sine Damire. Ime, ajmo. Ajmo malo ovo preperemo. Inače, baš sam gledao statistiku kako je stanje sa gledanošću iz zemalja i kod mene, na primjer, je prva Srbija, najviše mi ljudi gleda iz Srbije i ovim putem hvala svima iz Srbije i pozdrav veliki za sve vas koji gledate ovaj kanal. Nakon toga ide Bosna i Hercegovina, tako da hvala svima i koji prate ovo iz Bosne. Nakon Bosne ide Hrvatska, tako da pozdrav i za sve vas i naravno tek onda moja Crna Gora na mjestu broj 4, a na mjestu broj 5 nećete vjerovati Njemačka. Pa onda idu Makedonija i dalje, ne znam ko je bio, Slovenija ili šta već. Uglavnom Njemačka, mjesto broj 5, tako da pozdrav za sve vas iz dijaspore, pošto znam da me Švabe sigurno ne gledaju, tako da to su sve naši ljudi iz Njemačke. I ovim putem ih puno pozdravljam i hvala vam svima koji dolazite iz inostranstva da gledate bratov kanal. Eto tako. To je to. Naredali smo ovdje, kao što vidite, 6 komada, ovdje 1. S tim što naravno još nisam završio. Ostao mi je 1 tamo i u naselju. Tako da idemo do kraja, a ne znam koliko je sati. Malo fali da počne aukcija. Taman ću sa ovim autom zaletjeti se na aukciju brzinski. Znam gdje mi je ostao, evo ga. Ovdje mi je ostao, pored kobalta, sad ćemo mi na aukciju direktno. Drito. Ajde, sad pun gaz pa pravac na aukciju. Malo fali da počne, ne bih želio propustiti nešto, uglavnom je na prvom mjestu neki dobar auto.
Tako da baš ne bih želio da propustim. Idemo pravac na aukciju, makar ga razlupali, vjerovatno ću ga i razlupati, jer baš me boli briga. Važno mi je da stignem na aukciju. Jedan je sat, uf, počela je aukcija. Ovaj toliko drifta da mi ne da da stignem odmah na vrijeme tamo. Dobro je, srećom je kombi neki na prvom mjestu, tako da nisam puno promašio. Ok, ajde da vidimo kako stoji cjenkanje, kako ide ovo. Uvalio sam i malo iza kombi, da i mi njega uzmem ako mognem, baš me boli briga. Klepio sam i mi kombi, uzet ću mi ovu R8-icu sigurno. Uzet ću mi ovu R8-icu. R8 Audi. Baba vozi se na haubi, vidi ovo. 417, ide R8-ica, opasno. Ovo će mi biti pun pogodak, gaženje. Žao mi ako kupim, kupio sam ga, mislim sad je gotovo. Žao mi na primjer njega kupiti, a onda nemati pare za nešto od ovih autića koji su rijetkost, rijetki. Cjenkat ću se iz ove kombije, mogu oni fino da se prodaju. Ovo su one Kije. Kije. Dobro. Odlično, odlično. I šta je ovo na kraju? Ništa. Ovo neću ni da učestvujem. Ovo neću ni da učestvujem, nego pošto će se natrpati sad tona auta, idem odmah sad da polako ovog Mustanga pripremam za prodaju. Odlično. Ajmo. Da vidim. Da, ne znam da li može igrica za telefon uopšte, tako da ono, to baš ne znam. Baš ne znam. Evo još jedno ime. Dobili smo još 30 experience-a ovamo za ovu kupovinu. Tako da je to još jedan plus na skillovima koji bi trebao da se uskoro pretvori u skill. Dobro. Polako se pripremam za najveću prodaju do sada. Tako će vjerovatno i biti. Pretpostavljam da će biti najjača prodaja do sada, baš ovo. Kako brzo čisti, šta je ovo? Kako je ovo obustanje skillova?
Jedno se ovaj auto iz nekog razloga ne može oprati do kraja, ne znam što mu ostaju ove strane. Sam ovu dvojicu završio, jezu. Odlično, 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 da vidimo te skillove. Da, malo mi fali da idemo na još jedan i onda da unlockujemo i ovo. Eto, bukvalno da operemo supru što se kaže i eto i skilla. Eto, došao je skill. Odlično, i ovo ćemo brzo unlockati. Dobro, odoh po auta, a vrijeme je da polako pripremam ovo. Da, bit će još dugo serijal, vidim ima pitanja koliko će još trajati serijal. Pa serijal će trajati još dugo zato što tek ću da uključim i možda i vas i prijatelje, zavisi. Možda dobijem igricu za giveaway, pitao sam ih da mi daju nešto ključeva, da podijelim fanovima jer sam dobro sa igricom prošao i dobro ih promovišem, tako da ono, budu htjeli da daju, daće, ako ne... Ne moraju, šta ćemo, probat ću ja da nešto sredim da vam poklonim. Ovaj, u suštini igricom sam prezadovoljan i dugo će trajati serijal, samo iz razloga što će igrica napredovati. Strašni update joj dolaze uskoro. Biće svega, biće trka, biće novih prodavaca, novih auta, tako da ono, baš ekstra serijal, ono, biće svega, doslovno. Ognjen je već bio. Bilo ime, a evo može Mijomir. A ogen je već bilo, tako da to nećemo, pošto nećemo ponavljati. Trudit ću se da ne ponavljam, ako je skontam da ponavljam. Ne mogu ovako da znam na pamet. Ako i ponovimo, što ima veze, to bit će i ono koje nije ponovljeno. Svašta ćemo natrpati. Što se imena tiče, ne brinite se, bit će ih. Ljudi, ako očekujemo još da će biti epizoda najmanje od ovog serijala, od 50 do 100, šta onda se brinete uopšte, znate da ćete doći na red, morat će biti i vaše ime kad tad. Zato što toliko epizoda mora donijeti sva imena, ne može da ne bude. Jer vidite koliko je auta po jednoj epizodi sada, znači prodajem grdilo auta, morate doći na red, sve i da nećete, doći ćete. Tako da opuštite se, iščilajte se na maksimum. I roknite lajkove, naravno, i dođite kod brata na live, pošto ću da live-am posle epizode, tako da čim se epizoda završi, bukvalno počinje live, dođite da se zezamo. Ovaj, to je to. Ide spavanje sad i da polako pripremam prodaju, pošto ne znam da li ću više čekati, ne isplati mi se, odoh samo na car market, imam malo neki Ferrari, nešto da se pazari, tako. Volio bi nešto malo egzotičnije da u ovu epizodu ubacim da ima, ali evo, za sada ne vidim ništa tako, ima Lambo. Ima Lambo, mogao bi Lambo, ako nije preskup, nije, odlično, može se cijenka Igi tu, ponudit ću je 350.000 za Lamboida i ako htjedne, dobro je. Tako je, eto ga, eto. Imam 200.000, moram stati sa kupovinom auta. Jer moram da ova kola malo sređujem i sve, ne želim da ostane bez para, pa da opet istripujem da sam se zbagao. Kako sam se istripovao bio, vrate mili. A fora je što sam bio stvarno umoran, tu noć sam snimao kasno, previše kasno. I inače mi uveče jedino i ostane vremena skoro, pa uvijek. Ovu snimam po danu, stvarno, zato je ovako sve za sada brzo i kako treba i bez nekih grešaka. Ovu snimam po danu. Ujutro tačnije, tako da ova će biti mnogo laganija. Italijanske su tablice. Aj, razumio bih da je na Ferrarija. Ali može i ovako. Opa! E, Lambara je stala. Inače, Infernus iz GTA Vice City je isto ovako izgledao. Znači, isto auto, kopija Ferrarija. Stavit ćemo i njemu lava. Kalifornija tablice. I ne znam, da vidimo imena. Vuk je, čini mi se, bilo. Luka, mislim da je bilo Luka. Ali Nikša nije bilo definitivno. To sam 100% sigurno. Tako da evo. Izvolite on. Ajmo. Ide i Lambara na prodaju.
Lada je ovdje zauzela dva mjesta, brate, lagano. Office is dirty, nemam ja pojma gdje ti je još prljavština. Aha, evo je vreća. Vreća smeća. Vreća smeća. Car marketplace is open. Dobro, tamo smo već bili. Da li će mi stati sva ova auta, sunce li ti poljubim, još tri tamo imam. Ovaj treba da se popravlja, jade, nisam ga još ni uvezao. Šta je ovo gore, brate, Fiat Tipo. Fiat Tipo, dinar i po, ajmo. Mislim da više ovdje nema mjesta na ovoj strani, ni za kog. Ovdje je stalo 5 jer je Lada zauzela dva mjesta. Znači to je to. 5 auta tu i 6 ovamo. Imamo doslovno tu 11 komada, 12 Supra, 3 gore i je li jedan vamo još ostao. Uf, brate mili, natrpao sam ih ovaj put baš lijepo. Ovaj put sam ih baš lijepo natrpao. Što ga ti ne popravljaš, da nisam kliknuo, radi to jedan. Nisam kliknuo jer je popravljao bio ono drugo auto. Šta sam još rekao ono, da, ostali su mi vamo. U, imam i R8-icu, zaboravio sam skroz na Audi. To će biti dobra prodaja. Lambo i R8-ica očekujući najviše mi donesu. Neko mi turira pod prozor ako vam ulazi kakav zvuk s polja, to vam je to. Jedan sam prebacio, jeli? Nije, ja sam kupio dva, onaj nisam htio da kupim, jeli? Nije, ne, pardon, jedan sam kombi prebacio, već sam ga uparkirao i još jedan kombi je ostao, njega sam isto kupio, ali nisam htio da kupim onu krntiju na kraju, sjećam se sada. Dobro, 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 sve je to okej. Rekao da ne zaboravim još i nešto. Neko auto ili nešto. Aj, pošto nemam ni jedno zeleno trenutno svijetlo, stavit ćemo tebi to. A još i lijepo izgleda, ne izgleda ružno uopšte. A tablice? Šta nisam radio? Koliko će biti epizoda, još jedno pitanje. Pa rekao sam, bit će sigurno od 50 do 100, tako mislim. Filip je bilo. Ali nije bilo Kiril, tako da evo za mog brata, moderatora koji je dugo tu uz mene i njega da ispoštuje Igi. E, idemo sada na painting pa na popravku. Odlično. Aj, sad i Mercedesa. Napravi se posla, boga mi. O, nije to tako lako, nije lako biti sve ovo što smo trenutno. I tablica. Da vidimo, da vidimo. Stanko, mislim da nije bilo. Stanko, ne vjerujem. Ajde.
Ovi će morati ovako na sredinu. Nemam ih gdje drugo. Valja mi sve ovo što je najjače okačiti na prodaju sada. To će mi biti najteži dio, vjerovatno. Ala sam natrpao, brate mili. Šta je ovo sunce, ti poljubim koliko sam ih dovukao. Šta nam je ono ostalo još, ja mislim gore kod aukcije kombi i mislim da završavamo i da konačno mogu prodaje da se rade. Mislim da je i vrijeme za prodaje, jer već sam i video navukao na skoro sat vremena, čini mi se. Tako da što prije krenem sa prodajom, to ću prije i završiti da ne bude neki sad nenormalno dug video. Ma da vi uživate, izgleda što je duže, vama ljepše, vi gledate to kao film. Tako da je vama chill onako uživanje. Da vidite šta će da se desi dok brat ovdje razbija rekorde. Ajde, danas ćemo baš da natrpamo kao nikada sad. Čekaj, da stavim tablicu, moram da vas ispoštujem. A, mogao sam ga odmah na prodaju, ali ne mogu vas da ne ispoštujem. Evo sam ga islupao. Pobjegao mi je, nema veze. Sad je gotovo. O njegovu glavu. O njegovu glavu. 13 dolara, ajde, nek mu to popravi. 13 dolara bacim na autobus. Jel' tako, mile moji? Mile gefufna. I si ima karburator. Ajmo. Vtprpn. Ajde da vidimo šta ćemo s tablicama. Kako je stanje? Može, Roberte. Staje Robert, pozdrav za Mostar. Eto ga. Ala sam ga natrpao sad, braćo. Braćo moja mila, što bi Izet rekao. Eto ga. To je to. E, ajmo sad polako. Kamera, fik. Koliko ih je, brate? Treba će ih sve posle prepoznati. Koji je koji?
Još mi mrak pade, ništa, prodavat ćemo i slikavati ovo što je ostalo po danu. Od oko sve na brzinu da uradim, da prespavam i da se odmah vraćam kući. Da se ovo završava. Probijamo i termin videa, odavno nismo. Ovaj će baš preko sata da roka lagano, dosta. Tako da ono šta je tu je, nažalost, nisam tio baš da probijam preko sata, pogotovo što će ići i live i sve. Ali evo, vidit ćemo šta će biti, koliko će produžiti. Idemo pod hitno u ofis da počnemo s prodajama. Poenta je da se nekako dođe do 2 miliona i da se izbije prodaja, da se izbije kupovina proširenja za naš ofis. Sad da li ćemo u tome da uspijemo i kako će to sve da prođe, to ćemo tek da vidimo. Kola bi trebalo malo i oprati. Bar kako, koliko se može, koji auto može. Ajde da se baci smeće i da završimo slikavanje, čekaj da vidimo šta imamo u tabletu od slika. Ovako, dobro, ladu. To, e ja mislim ovu stranu nisam vamo slikavao. Imamo tebe. E, ovako ćemo. Počet ćemo s autima koja nisu dupla, tako će nam biti dosta lakše da se za neke stvari organizujemo. Idemo s autima, na primjer, koja nisu dupla, pa onda polako završavamo neke druge stvari. Na primjer, evo ovaj auto. Njega znam i koji je, znam da nije dupli i njega ćemo staviti, ako je 76 i 1000 uložena, stavit ćemo ga 130, hiljada pa prodavati kako nam bude moglo, znači. Znači ovako, Ford Mustang crni. Ford Mustang crni, gdje mu je slika? Čekaj da ga nađemo. Evo ga, Ford Mustang crni, 26.000, prodajemo 55. Pa ono, može, može, ne može, ne može. Lada RA Station Wagon. Vidio sam je negdje. Evo je. Oko 12.000, prodavat ćemo je 25. Sve ćemo natrpati. Audi TT. Audi TT, evo ga. Ne, pardon, TT. TT, evo ga. 32.000 i nešto. Prodavat ćemo za 69.999. BMW serije 5, Mercedes kupe bijeli. Mercedes kupe bijeli. Mercedes kupe bijeli 85.000, dobro. Stavit ćemo te za 200. 200.000 Mercedes kupe bijeli. Buba žuta. 23.000. Stavljamo 69.000. Žutu bubu. Kafena buba. Ide za 69.888. Ford Mustang bijeli. Ide za 69.777. Mercedes kupe kafeni. Gdje mi je? Evo ga, Mercedes kupe kafeni. Ide za 150. Audi R8 ide za
99999999. Kia Carnival siva, vjerovatno je ovdje. Ide za 80. Jel šta ostalo? Jest. Lambo crveni ide za 850.000. I Kia bijela ide za 90.000. Ja mislim da je to to. Nije, BMW serije 5. Ne vidim ga u slikama, nisam ga izgleda ni slikao. Možda i jesam, ali ga ne vidim. Samo je on ostao. To je on, to je on. Evo ga, našao sam ga. 29.000. I mislim da je to to. Da, sva kola osim Supre okačena su i salon je otvoren. Već imam neke mušterije. Već su počeli polako da dolaze. Da vidim. Hoće za Mercedes kupe da se cjenka. 105, prijatelju, pa ti si konačno došao na pravo mjesto. Konačno si se sjetio da sa mnom pregovaraš kako treba. 120.000, evo ga, počelo je. Ova je došla po Mustanga. 45.000, pa ne da ću da ti dam Mustanga, nego ću evo da ti kažem možda još, ako hoćeš da se malo i cjenkamo. 50. Tako je, kako me je krenulo. Ovako, ako nastavi, bit će para. To jednu hiljadu, nije to ni loše, tako. Ajde probamo na 130 da je uvatimo. Može li 120? Sto deset je isto ekstra cifrica. Tako je, mala, bravo ti ga, znaš šta radiš. E, ovo bi mogla biti puna pogodčina. Ovdje imam zarade, ovdje imam zarade fine. Pogotovo ako zavalim ovo za 800.000. Au, brate mili. Au, brate mili. Dobro, dobro, odlično, odlično, ovo je duplo, duplo. Ajmo probamo 700, baba. Baba, ako kupiš za 700, ti si carica, e. Neće, nije ni baba toliko luda. 650.000, baba, a? Šta misliš, a? Može li, baba? Ajde, pa pijemo piće. Tako je, baba, kraljice. Ajmo, Kia Carnival. Idemo do 2 miliona, bre, to je to. Ajmo, lajkovi svi, pržite ih, lajkove rokajte samo. Samo lajkovi, samo lajkovi. Pržite lajkove, idemo na 2 miliona. Odoše sva auta redom, nema više ništa da ostane. Dam ti za 55 i tjeraj odmah. Dobro, ajde, daću ti za 48. Naljutila se, razočarala se. Ipak je to Ford Mustang, ne može to za toliko malo. Ajde ovako, dajem tebi za 55.000. Šta 55? Šta je ovo? Koliko sam ja uložio njega? Aha, dobro, dobro. Okej, 55 je skoro duplo. Baba kupila, odlično. Babo kraljice. Da ima šta ova kaže. 50.000. Opet sam u plusu. Opet sam u plusu. Ajde se nađemo na 60 i da ja zaradim 20 i kupiš ovo i lagano. Ajde, 55, brate, ajde, može tako. 55, dobro meni, dobro tebi, ajmo. Tako je, bre, to je to. Buba, ajde, šta ćemo? 16.000, opet sam u plusu.
Ajde, 20 pa da voziš odmah. Ajde, 18 i vozi. To je to. Nije buba ovo otišla, nema veze. Otići će i ona. 33. Pa opet sam u plusu. Sa svime sam u plusu danas, bukvalno. Zato se i vidi to na... na računici gore. To je to, bre. Za 10.000, pa s obzirom u kakvom je stanju, dao bi ga i za 40, lajmo 50 da probamo. Ajde se nađemo, ajde ništa, ode ona, ne sviđaju se. 34, boga mi ona mi je bolje nudila. Ajde 45, hoćeš. Nemoš, nemoš, 45 je maks, to ispod toga ne ide. 92.000. Ajmo stotinu. Ajmo 100.000 i da se razilazimo. Tako je, tvoje auto vozi, doviđenja. Dajmo ove kod Lade, daj da trsimo ovu Ladu što prije. 14, pa nije mi neka računica. Ajmo 16 i nosi je slobodno. Neće, boga mi, naljutila se. Da vidimo šta kaže ovaj. 15 i 400, vidi. Znaš šta, ovako, pošto sam njoj dao za 16 i tebi ću dati za 16 i nosi je odmah. Ajde, brate moj, čao. Šta je ostalo ovo? Audi i Folcika. I kraj. 40. 46 i cepaj tvoje. Tako je, bre, čao. Ostala još ova ljepotica. I gotovi smo. 2.318.419 dolara. Brajko moj. Kad brat pokida, a? Kakva epizoda. Kakva zarada. Skoro 3 miliona budžeta i ostala je još i ova da se proda buba. Da imamo šta kaže. 36. Ne da sam zaradio, nego evo ću ti dati za 40 i da bude super i meni i tebi. Klasična zarada. Sjutra novi dan, prodato, gotovo. Zaključili epizodu sa 2.358.419, prodali dosta auta, da vidimo kako stojimo trenutno sa prodajom na leaderboardu. Ja sam 520, nije, pardon, 529 mi je ovaj poena. 1258 sam, znači 1258 sam, vidi šta su ljudi radili, kako su pokidali, prosto ne mogu da vjerujem, gledajte tabelu prvih 11, šta su radili, koliko su prodali auta i koliko su jaki. Ali mi ćemo se boriti, nećemo odustati, idemo pun gas, borba ono u fulu da se napravi što jače, tako da ćemo juriti tablicu, nećemo stati dok ne uđemo i mi u nekih top 20 najmanje. Uglavnom to je to, čim mi počnemo sa live-ovima kad se serijal privede kraju sa epizodama, jurit ćemo onda tablicu, jurit ćemo prvo mjesto, znači da rokam live-ove i da napravim najjače prodaje na svijetu. Tako da to bi bilo to za ovu epizodu, ljubi vas brat, malo je potrajala, ali nam se vam ne smeta, samo jako do sljedećeg gledanja i novog druženja.